Ćao ljudi, došli u novu epizodu X1. Danas želim da vam najavim da ću da napravim novi intro, možda da bude glup, smiješan, ne znam nija šta. Evo ovako ćete izgleda X, pa onda ispod će pisati Ivan. Sorry ljudi. Ivan. Ovako X Ivan. I ovdje sa strane J. Samo za šalu, bez veze, neće mi to biti za uvijek intro. Kad skinem neki Premiere Pro ili tako nešto, onda ćemo da Camtasia Studio 8. Onda ćemo da pravimo prave intro. Neće mi čak ni to biti intro, bit će ovako X i samo ćemo sad ljudi zezati. Malo. Ovaj video sam teo da napravim iz čiste zezancije, malo da se sprdamo. I ljudi, samo da vam kažem hvala Ice Cream Studio za ovaj džever. Ne znam šta sam sad rekao. Džever. Evo sam malo ovako da obojimo sve ovo. X! Evo ovako bez veze, ovo će biti bez veze intro. Ovo sve obojmi. Ja bez veze sam ovo uradio. Ovako će mi biti intro. I ljudi, to je bilo sve za ovu kratku epizodicu i veliku guzicu. Idemo sljedećoj. Ćao! Ćao!